Gospodin Ćirić, u uvodu ovog razgovora moram da kažem sljedeće. Da su mi razgovori sa vama uvijek bili izazovi i uvijek bili interesantni, da kažem značajni, jer sam pokušavao da kroz razgovor sa vama u stvari odgovore damo radnicima. Ima ih mnogo, na hiljade, koji su nezadovoljni s obzirom na to da su sve velike ili većina velikih pirotskih firmi koje su postojali i radile dobro godinama, nestale. Ja ću početi od one koja se koprca, odnosno one koja će uskoro peti put na prodaju. Stečajni upravnik je objavio to što je objavio. Šta vi kažete na sve to? Pa još uvek stečajni upravnik nije objavio oglas o petoj, da tako kažem, prodaji imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj. Očekuje se oglas 21. aprila, s tim što se sada menja metoda prodaje imovine AH Mura 1. maj kao pravnog lica metodom prikupljanja javnih ponuda i možda je ta metoda malo složenija u odnosu na javno nadmetanje, jer samo da podsjetim da onaj ko ponudi više od 50% procenjene vrednosti imovine AH Mura 1. maj, on može da bude i kupac. A procenjena vrednost je 631 milion, to znači da bi budući kupac trebao da ponudi 315 miliona i 600 hiljade dinara da bi mogao da bude kupac. Ukoliko je najbolja ponuda ispod 50% procenjene vrednosti, stečajni upravnik mora da zatraži saglasnost odbora poverilaca, a složit ćete se sa mnom, odbor poverilaca sigurno neće dati saglasnost, jer u njihovom je interesu da se proda po što većoj ceni kako bi naplatili u nekom većem procentu svoja potraživanja. E sad, to me interesuje, šta ukoliko ne prođe peta prodaja i na koji način će se onda namiriti potraživanje? Ako ne prođe i peta prodaja, odnosno bude i peta prodaja neuspešna, znači stvar je u rukama stečajnog upravnika. On sada može da odluči i o nekoj novoj metodi prodaje, ali o tome, kaže, mora da zatraži saglasnost odbora poverilaca. Evo, primjera radi, može da se opredeli za neposrednu pogodbu, ali u tom slučaju mora da ima saglasnost odbora poverilaca. Ili može da se opredeli da se imovina prodaje po delovima, ali je vrlo teško ako se prodaju hale, jer on polazi od toga da je stečajni upravnik i da je u njegovu interesu da se celokupna imovina proda i da okonča stečajni postupak. Lako je prodati hale, ali ko će kupiti tamo fudbalski teren, ko će kupiti upravnu zgradu, i to je veliki problem. Muzej i tako da. E sad da vas pitam, ukoliko sve to ne prođe, a bilo je ponuda, znam da je iz gradske uprave i nekih zainteresovanih da AH Mura 1. maj uzmu pod zakup. Zbog čega stečajni upravnik beži od toga? Ja se ne bi upustao u to, ali iz razgovora neposrednog s njim, on polazi od toga da će možda budući kupac, s obzirom da se radi o mašinama koje su, da tako kažem, zastarele, možda tražiti da se sve mašine koje se trenutno nalaze po halama budu izbačene iz hale, a da budući zakupac donese svoje mašine, i on se plaši da ta imovina polako neće da se rasturi, jer nema on dobro obezbeđenje koje bi moglo da zaštiti tu imovinu. Ali možda će se opredeliti u narednom slučaju ako se ne proda imovina i za zakup. Da li vi smatrate da trećeg rešenja nema? Pa, najverovatnije da trećeg rešenja nema, i mislim da je najbolje rešenje, ako i ova ne uspe, da se ide u zakup. Ali kažem, stečajni upravnik je neprikosnoven i on o tome odlučuje. Mi možemo i gradska skupština i mi iz sindikata da imamo svoje mišljenje, ali ipak on odlučuje. Ja razgovaram sa njim o svim mogućim scenarijima, opet on kaže, Rođo, ja sam taj i ja odlučujem o tome. Dobro, nad njim stoji Vlada Republike Srbije i on sigurno sam ne donosi odluke. Ne, on obaveštava samo agenciju, jer za razliku od društvenih firmi gde je stečajni upravnik agencija za licenciranje stečajnih upravnika, ovde se radi o privatnom preduzeću i on je isključivi gospodar. On samo obaveštava agenciju i agencija vrši nadzor nad njim da li on radi u skladu sa važećim zakonskim propisima.
čekamo koliko strpljanja imaju radnici, ja kad moram 1. maj, to ćemo da vidimo. Ajmo sad telegramske, pitaću vas, odgovarajte mi što konkretnije. Šta je sa, ako se to tako zove, industrijom odeće 1. maj? To je onaj drugi 1. maj. To je drugi 1. maj, moram da kažem da je tu nešto situacija specifična. Da li to država, odnosno agencija za licenciranje, radi namerno i ja u to ne ulazim, ali evo već je od nove godine treći stečajni upravnik i to na neki način sve prolongira rokove i koliko je godina prošlo, već je treća godina, a nijednom nije objavljena prodaja imovine ovog drugog dela, da kažem, 1. maja. Ja se nadam da će možda do kraja godine biti objavljena prva prodaja imovine 1. maja. Izvinite, radnici vam pitaju, šta rade ove koji su u industriji odeće 1. maja? Ima ih nekoliko, čak i bivših direktora. Koliko je meni poznato, oni ne rade... Čime se bave? Ne rade u 1. maju. Nego? Koliko je meni poznato, oni imaju sada osnovano privatno preduzeće i rade faktički u privatnom preduzeću. Dobro, njihova stvar. Ajmo redom sad, šta je s Piroteksom? Piroteks je u postupku stečaja i koliko sam nezvanično saznao, i tu je došlo do promene stečajnog upravnika. Spor se vodi oko imovine između Piroteks Trikoa i Piroteksa i dok se taj spor ne okonča, preostali deo imovine neće biti još uvek prodat jednom od metoda u skladu sa zakonom o stečaju. Jedan deo je već prodat. Da, ali taj deo je prodat po osnovu sudskih izvršnih rešenja radnika, jer su radnici postali vlasnici hala, mašina i tako dalje, to je prodato, a sve ostalo za sada nije, jer su radnici Piroteks Trikoa po tužbama stavili hipoteku nad određenom imovinom i tu se vodi sada spor. A šta radnici mogu da rade sa tim halom? Radnici prodaju te hale, advokati su prodali te hale i naplatili, podelili... Jel ima radnika koji još nisu namirili? Ima i u skladu sa uredbom o evidentiranju neizmirenih obaveza po sudskim izvršnim rešenjima, oni su svoja potraživanja krajem 2012. prijavili Agenciji za privatizaciju i mi smo prošle godine uputili zahtev Ministarstvu privrede da nam odgovore dokle se stiglo sa realizacijom ove uredbe. 19. decembra prošle godine smo dobili odgovor iz ministarstva da je radna grupa formirana od Ministarstva privrede izvršila celokupnu analizu svih prispelih prijava, da je evidentirano potraživanje po zaposlenom, po preduzećima i po opštinama, da tako kažem, i upućeno Ministarstvu finansija koje treba da da predlog i način izmirivanja doprinosa. Pošto ministarstvo još uvek nije dalo odgovor kako će da se to izmiri, mi smo se 23. februara obratili neposredno ministru Vujoviću, ali najverovatnije zbog ovih izbora, dok se ne formira nova vlada, nećemo dobiti odgovor, a spremni smo da sa predstavnicima iz Niša zatražimo i prijem kod, nadamo se da će preuzeti onda vlast u državi i biti predsednik Republike Srbije, da se razgovara i sa Vučićem kako bi se ova uredba realizovala. Dobro, ajmo onako kako su geografski, da tako kažem. Zaboravio sam da vas pitam, šta je sa ATP-om? ATP još uvek je u toku stečajni postupak. Znači, šta je s radnicima? Radnici koji su se zatekli, otišli su na biro, primali novčanu naknadu u zavisnosti od radnog staža i sada kad se proda preostali deo imovine, ako ima, naplatit će se, ako nema, ostaće nenamirena potraživanja. Šta je s Grafikom? Grafika je takođe u stečaju, još uvek nije okončan stečajni postupak. Nadam se da će do kraja godine biti okončan stečajni postupak i deo radnika koji nije namiren, ako se proda po, da kažem uslovno, većoj ceni od početne, možda će se namiriti. Šta je s Poletom? Polet, odavno je zaključen stečajni postupak, mislim još 2008. Oni su naplatili samo do visine minimalne zarade, a ono što je iznad minimalne nisu naplatili, prijavili su potraživanja agencije, očekujemo odgovor od Ministarstva finansije da li će biti namireni po tom osnovu. Stolar je jedno vreme bio privatna firma, šta je sad? Stolar je i dalje privatna firma,
uveden je stečajni postupak, deo imovine je prodat, deo se spore sa našom opštinom, valjda je pitanju zemljište, dok se spor ne okonča neće moći da se proda preostali deo stolara i od prodaje prvog dela imovine sredstva se nalaze na računu stečajnog dužnika i u razgovoru sa stečajnim upravnikom, dok ne bude prodati drugi deo, neće vršiti isplatu poveriocima, a među poveriocima su mu i radnici. Znači, tu radnici čekaju. Da. Šta je budućnost i pobeda? Budućnost, s obzirom na zakon o restituciji, bila je objavljena prodaja imovine, javio se vlasnik, stečajni upravnik, budući vlasnik, znači ili vlasnik koji smatra sebe vlasnikom, stečajni upravnik je oglasio i odložio javno nadmetanje, tako da dok se taj spor ne reši, radnici moraju da sačekaju da se reši spor. Ako je imovina tog vlasnika koji se javio, znači radnici neće moći da naplate svoje potraživanje. To je budućnost. Pobeda, stečajni postupak zaključen. Radnici su po sudskim izvršnim rešenjima naplatili deo potraživanja, deo su prijavili agenciji, čeka se odgovor ministarstva. Znači njima se duguje. Da. Jedan pozitivan primjer dogodio se pre neki dan. Radnik je na, po svim pravilima, tako kažem, kupljen, je li tako? Da, 24. marta ove godine je bilo javno nadmetanje, javio se jedan kupac, kupljen je po početnoj ceni od 5 miliona i 28.000 dinara. Pitanje je da li će radnici od ovog iznosa moći da naplate svoje potraživanja, jer tu idu po zakonu troškovi stečajnog postupka, nagrada stečajnog upravnika za radnike, najverovatnije neće ostati ništa. A te nagrade kolike su, ajde da skočemo na to? Nagrade su vrlo visoke, znači nisu sami stečajni upravnici odredili svoje nagrade i često se pominje, ja nisam politički opredeljen ni za jednu partiju, često se pominje Saša Radulović, Saša Radulović, mi u Srbiji imamo hiljade Saše Radulovića i da vam kažem da za vođenje stečajnog postupka u jednoj zemljoradničkoj zadruzi stečajni upravnik dobija nagradu 2,5 miliona dinara. A vrednost imovine 25 miliona, pa vi procenite koliko on dobija. A za radnike ako ostane, ostane, a za stečajnog uvek mora da ima. Bolje je biti stečajni upravnik nego Trump. Bolje. Bolje. Dobro, idemo dalje. Šta je sa Sarlakom? Sarlak, stečajni postupak zaključen. Radnici su delom naplatili svoje potraživanja, s obzirom da je to državno preduzeće, oni prema uredbi neće moći da naplate svoje potraživanja po izvršnim sudskim rešenjima. Jedan deo je kupljen, koliko ja znam. Sve je kupljeno. Sarlak je prodat i zaključen stečajni postupak. To što radnici često dolaze kod mene, obraćaju se, stigle neke pare i tako dalje, nema više. Stečajni postupak zaključen, podnešen zahtev agenciji za registre, radnik, odnosno Sarlak je brisan, ne postoji kao pravno lice. To je ista situacija sa Galanteksom, to je ista situacija sa Krznarom, to je ista situacija sa Dragošem, to su sve firme koje su faktički nestale sa privredne scene. Danas sam zaboravio u jutarnjem programu da vas pitam, šta je s Progresom? Setio sam se da sam zaboravio Progres, da. I Agropromet, dobro ste primetili, Progres je, u toku je stečajni postupak, radnici su prijavili svoje potraživanja, ima tu dosta sporova, stečajni upravnik je naša, da kažem, radnica 1. maja iz Pirota je stečajni upravnik. Piroćanka. Piroćanka, međutim, s obzirom da advokati nisu obavili svoj deo posla, radnici nisu stavili hipoteku nad određenim objektima i ona im sada to pravo kao razlučno ne prizna. Šta će se dešavati dalje, vodit će se parnični postupak, stvarno ne znam da li će radnici moći po osnovu tih presuda da naplate svoje potraživanje i mislim da je imovina vrlo mala i da radnici neće moći da naplate svoje potraživanje. A šta je s onom upravnom zgradom? Upravna zgrada je odavna prodata, koliko je meni poznato, i to po osnovu sudskih izvršnih rešenja za neisplaćene zarade. A šta je tamo sa... I to je sve prodato, to je sve prodato po sudskim izvršnim rešenjima. Sada, ono što je preostalo nakon uvođenja stečaja, svi sudski postupci se stopiraju i imovina ne može da se prodaje. Dole, Ciglana i stadion? Sve je to prodato. Pa čiji je stadion? Ja ne znam, samo sam čuo da je kupljeno, a ko je kupio ne znam.
Dobro, idemo dalje. Šta je ostalo? Suko? Suko? Ne, pardon, Angropromet. Angropromet još uvek je u toku stečajni postupak. Radnici Angroprometa takođe imaju nenaplaćena potraživanja i oni su svoja potraživanja prijavili Agenciji za privatizaciju u to vreme kad je bila uredba na snazi. Očekujemo, kažemo, od ministarstva da se izjasni o načinu izmirivanja tih obaveza. Imaju li na šanse da uzmu nešto? Radnici, što se tiče prodaje preostalog dela imovine, neće ništa uzeti. Sve je prodato? Sve je prodato. Sve. Ostalo je par prodavnica. A ova zgrada tamo upravna onako propada, snimio sam je pre neki dan. Ja mislim da je to sve prodato. Prodato. Da. Dobro, neko je bogat pa neće da koristi. Recite mi, tamo je bio onaj remont na izlazu iz Pirota. To je odavna prodato, još dok je bio u sastavu Angroprometa. Znači sad je to privatno. Sećate se da su se oni izdvojili, da su se vodili sudski postupci i to je odavna prodato. Ma mene brine, tu su radnici uspeli nešto da uzmu. Pa mislim da nisu ništa uzeli. Ništa novo. A i Suko na kraju. Rekli smo za Suko da je stečeni postupak okončan, da su radnici zahvaljujući našem sindikatu dobili 9 minimalnih zarada, ono što im po zakonu, kažem, zadnja slamčica minimum svojih minimuma. Minimuma, možda su mogli da ostanu i bez toga, da se nisu nama obratili, to su uspjeli. Deo radnika nije mogao da naplati svoje potraživanja, deo je naplatio i oni svoje potraživanja neće moći da naplate preko države, s obzirom da je se radi o privatnom preduzeću. Je to privatno, čije? Da, privatno preduzeće, kako? Cijela fabrika sve? Da. Dobro, na kraju, kakve su šanse na hiljade Piroćanaca da se izvuku? Vidimo, Goša, posle štrajka, dobili su bar po nešto. A ovde na hiljade ljudi čeka. Mislim da ovo što se dešava sa Gošom, da je još jedan dokaz da je država najveći krivac što se dešava, da privatnici ne uplaćuju doprinose za svoje radnike, ne isplaćuju zarade i sada država faktički daje privatnom vlasniku imovinu državnu, jer on je uzeo od radnika Pirota, od radnika ostalih gradova i dodelio novčanu pomoć. To je na neki način po meni diskriminacija zaposlenih. I ovo što se dešava u Nišu, znači već Nišlije dobijaju na ime socijalne pomoći, a poznato je da radnici koji su zaposleni, odnosno bivši radnici, ako ne rade, da ne mogu da budu korisnici socijalne pomoći. Oni su dobili po dve minimalne zarade i ono što je meni drago je da je sam premijer priznao da je napravio najveću grešku što je isplatio radnicima u Nišu tu socijalnu pomoć. Ja se zalažem da se svim radnicima koji su prijavili svoja potraživanja iz budžeta opredele određena sredstva, pa makar bila i po 2000, 3000, ali da svi radnici podjednako snose teret ovog teškog vremena. Gospodine Rodoljubu Ćiriću, vi ste, ja bih rekao kao dugogodišnji sindikalac, jedan od najvećih boraca za radnička prava. Ima li nade da ovaj radnički svet dobije ono što je njegovo? I na koju stranu vodite sada borbu? Ako želimo u Evropsku uniju i ako želimo da naša država bude pravna, u šta se svi zaklinjemo da postajemo pravna država, moramo da poštujemo sobstvene zakone koje smo doneli. I ja se lično nadam da radnici koji su prijavili svoja potraživanja neće tužiti državu u Strasburg, jer postoje već 4000 tužbi u Strasburu. Već se neke naplaćuju, poput Leskovca, Letex Leskovac i još ne znam koje firme iz Leskovca naplaćuju. To su ogromni troškovi za državu. I zato je sud iz Strasbura još početkom 2012. naložio našoj zemlji da evidentira obaveze po neisplaćenim sudskim izvršnim rešenjima i da predloži način kako će se te obaveze izmiriti. Ja se lično nadam kad se otvori poglavlje 19, gde se radi o socijalnoj politici, socijalnom dijalogu, da će predstavnici ekonomske komisije ili svetske komisije, kako i zovu, evropske komisije, postaviti pitanje
dokle se stiglo sa isplatama i realizacijom po osnovu uredbe koju je država donela. I jedino tako možemo da uđemo u Evropu i da poštujemo sopstvene zakone koje donosimo. Neka se ne naljute, ali ja bih rekao, posle svega ovoga što ste rekli, razumeo sam jedno, da najbolje u celoj stvari prolaze stečajni upravnici i advokati. Upravo tako, na teškoćama i mukama radnika najviše su profitirali advokati i stečajni upravnici, jer, kažem vam, država je donela takve propise i stečajni upravnici to vešto koriste. Neki i možda na mala vrata koriste i druge pogodnosti, evo, izdaje se u zakup hala 1. maja, trikotaža privatniku, a taj privatnik iznajmljuje Tiger Tiresu. O čemu se tu radi? To je, znači, među redove može svako da pročita o čemu se radi. Gospodin Ćiriću, na koju ćete stranu dalje? Vi se ne predajete. Ono što je bitno, radnici su i onako gubitnici u ovom procesu tranzicije i ovim teškim vremenima, ali ono što mi sada pokušavamo i na jednoj od narednih sednica Socijalno-ekonomskog saveta koji treba da se održi do kraja meseca, mislim do 20. aprila, na dnevnom redu će se naći i naša inicijativa da se član 70a Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju stavi van snage, odnosno izmeni, i da radnik koji kad napuni 65 godina prima punu penziju bez umanjenja po osnovu ovih penala 0,34% za svaki mesec do 65 godina. Sad ću direktno da vas pitam, s obzirom da poznajem i ljude gore u Savezu sindikata, imate li podršku? Ja mislim... Tu i tamo. Da kad se mi pojavimo malo nekako podozrivo gledaju na nas i jednostavno smatraju da smo mi, ja opet to kažem po znaku navoda, provincija, ali uvek smo predlagali pozitivne inicijative koje su kad tada došle na dnevnom redu i predsjedništva Saveza samostalnih sindikata Srbije i Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije, i kad je u pitanju Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, i kad je u pitanju Zakon o radu, sve naše inicijative dođu na dnevni red, ali nekako to se kasni. Mi moramo da budemo efikasnija i da delujemo preventivno, a ne kad se propisi donesu, onda se mi pojavljujemo i pokušavamo da ispravljamo neke greške koje je vrlo teško ispraviti. Čuo sam da obično kažu kad vas vide ide Rodoljub Ćirić, sad će biti teških pitanja. Pa ne kažu to, nego kažu evo ide najbolji predsjednik sa teritorijalnog oblika organizovanja. Da li sam ja najbolji, to treba da kažu naši radnici ovde u Pirotu, a ovi iz drugih gradova možda čuju šta mi sve radimo. Kad im ja kažem šta mi sve radimo u samostalnom sindikatu, oni se jednostavno čude, možda čak neki i ne poznaju da postoje ti fondovi i tako dalje, što smo mi sve ostvarili, i kad je u pitanju fond solidarnosti, i kad je povezivanje radnog staža. Po tom osnovu se maltene su se slila dva budžeta opštinska u Pirotu. Upravo to sam želeo na kraju da kažem. Milionske su sume koje ste vi doneli u Pirot, ali i to nije dovoljno za potraživanje radnika. Pa nije to, te sume koje smo mi doneli, nismo ih mi doneli kao pomoć. To su radnici ostvarili. To su, znači, zaslužene. To su zaslužene zarade koje su radnici ostvarili, i radnici Aha Mure su gubitnici, a mogli su da budu još veći gubitnici da nismo se mi uključili da dobiju ove 190.000, jer zovu me iz Kuršumlije, zovu iz svih gradova, zakasnili su kada je u pitanju fond solidarnosti. Zakasnili su jer je zakonodavac propisao kratke rokove, stečajni upravnici su ih na neki način slagali, rekli su im ne, ne, to tek kad se proda, pa onda da se naplati, ako ima para, onda idemo preko fonda. Ne, prošli su rokovi i da se mi nismo pojavili iz sindikata, možda i Aha Mura ne bi ostvarila ovo pravo. Gospodin Ćirić, mnogo papira oko vas. Novinari obično greše, vi ste, koliko ja znam, predsjednik okružnog samostalnog sindikata, ali tako? Ja jesam predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije za opštinu Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. To je po odluci Saveza samostalnih sindikata Srbije, a niko
nas na teritoriji nije pitao da li mi želimo da budemo takav savez, jer je lako iz kancelarije opredeliti da jedan čovjek odgovara za četiri opštine. Ako vam samo kažem da u Babušnici jednostavno i ne postoji više sindikat, zamro jednostavno, nema interesa za sindikat. U Dimitrovgradu negde je oko 200 i nekoliko članova, u Beloj Palanci 234 člana. To je jednostavno da bi savez sindikata sa sebe skinuo odgovornost, preselio. Prebacio ovde na vas. Ja isključivo, možda sam i jedini predsjednik koji nije prihvatio da se tekući računi tih veća u Babušnici, Dimitrovgradu ugase, da smo to uradili pošto imamo već tužbe za neisplaćene zarade u Beloj Palanci, blokirali bi žiro račun Saveza sindikata opštine Pirot i ni krivi ni dužni skinuli bi nam nekoliko miliona za zarade čoveka koji u to vreme, ja nisam ni bio predsjednik, on tuži za neisplaćene zarade iz vremena za koje ja nisam odgovoran. Koliko ljudi imate vi ovde? Ja i još dva radnika, a sećate se koliko je bilo. Znači... još samo ovo da vas pitam, u drugim, da ne širimo sada igru, ali sličnih problema, pretpostavljam, ima i u drugim opštinama, kada su radnici u pitanju. Pa da vam kažem, u drugim opštinama mi ovde imamo koliko je dobro, koliko je loše, o tom potom Tigar i Tigar Tires. U drugim opštinama mi nemamo proizvodna preduzeća u Dimitrovgradu. Ne, ova propala gde se duguje radnicima. Ljudi se obraćaju i mi ono što radimo, njima pomažete. Ono što radimo za radnike iz Pirota pomažemo i za sve ostale opštine i oni su zahvaljujući nama i oni organizovano pristupili i dostavili sve zahteve Agenciji za privatizaciju po sudskim izvršnim rešenjima. Znači ja ih svakodnevno, ljudi zovu iz Babušnice, iz Dimitrovgrada i pitaju hoće li biti, ali ovde sada opet mešetare, da tako kažem, advokati došli su iz Niša i ljudi se povode po tome, naplatit će oni za 10 dana, ja imam ovde ugovore, traže i po 15 i 20%, neće oni naplatiti iz Strasbura, to ide vrlo teško i taj proces je dug, on traje možda od 5 do 10 godina se vodi taj spor, jer mi moramo nakon, ako nam ne odgovori Ministarstvo financija, mi moramo da se obratimo Ustavnom sudu. Ustavni sud, koliko je meni poznato po zakonu o Ustavnom sudu, nema rok do kada treba da odgovori na te prigovore i žalbe. I ukoliko dobijemo negativan odgovor od Ustavnog suda, onda možemo da idemo prema Strasburu. I to je dug proces. Ja se nadam, nakon otvaranja poglavlja 19, da će država morati da odreši kesu i da radnicima ovo isplati. Mi se slažemo, neka to bude i u nekoliko godina, ali da se kaže da će biti isplaćeno, a ne da premijer kaže ova država treba da isplaćuje i mrtvacima. Radnici nisu mrtvaci, radnici nisu krivi što im poslodavci nisu isplaćivali, kriva je država, sudovi su državni i nejasno je sudovima, odnosno sudu u Strasburu, da sudske presude se ne izvršavaju. Gospodine Ćiriću, odavno čekam ovaj razgovor da razlijemo ovu istinu koju ste vi rekli. Hvala vam mnogo za razgovor. Pružam levo ruku, s obzirom da desno snimam, i želim vam da izdržite u ovoj borbi. Ja se nadam da će kad tad, pa makar i preko Strasbura, radnici koji su zaslužili ono što su godinama davali fabrikama, da će im se to vratiti. Mi smo i obećali radnicima na sastanku koji je održan i vaše radio je bilo prisutno, bilo je negde oko 700 radnika, obećali ukoliko nam ne odgovore pozitivno da ćemo se obratiti Strasburu i od toga nećemo odustati, ali ja opet ovde apelujem da radnici budu jedinstveni i ako se mi opredelimo da taj posao vodi jedan advokat, da svi radnici budu kod tog advokata, ali ja znam da radnici na neki način, advokati, da li ih ubede i na koji način, i onda se mi podelimo i
tu problem ne možemo da rešimo. Samo zajednički, jedinstvenim snagama možemo da rešimo i mi smo u neposrednim kontaktima sa predstavnicima grada Niša koji maltene svakog petka ispred gradske skupštine traže pomoć od gradonačelnika i imam zadnju informaciju da su zatražili prijem kod ministra, kod premijera Vučića. Ja kažem da i mi hoćemo i mi smo zatražili prijem kod Vučića, ali je rekao da je prezauzet i da se radi o veoma složenom problemu i da će nas naknadno obavestiti kad može da nas primi. Gospodine Ćiriću, tačno 30 minuta istine o mukama radnika. Hvala vam za ovaj razgovor. Hvala i vama. I ja se nadam da ćete uspjeti u vašoj borbi. Neka je sa srećom. Hvala vam.